Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i u ovom klipu ćemo da pričamo malo o psihologiji boja, o njihovom značenju i kako da ih najbolje koristimo. Hajde da pogledamo. Pa da krenemo i sa, da kažemo tako, psihologijom boja, koja je u stvari vrlo bitna, pošto ćemo se u ovom kursu baviti dosta tim vizualnim sadržajem, postovima, videomaterijalom i definitivno društvene mreže su, da kažemo, vrlo multimedijska platforma i boje su vrlo bitna stvar. Ljudi izaberu boje u većinu slučajeva sasvim slučajno, zato što im je neka boja lepa, zato što ih podsjeća na nešto ili slično, a u stvari to je pogrešno. Svaka boja ima neko svoje značenje, nosi neko svoje značenje i trebali bi da razumemo šta koja boja znači i kako da je koristimo. Isto tako trebamo da razumemo i odnose među boja, pogotovo ako hoćemo da se istaknemo i da kažemo da napravimo eye catcher, znači nekome da uhvatimo pažnju. Vrlo je bitno da razumemo kako da se koriste kontrasti i kontrastne boje, ali da, pošto opet nemamo pa ni toliko vremena da se upuštamo previše u to, ja bih vas zamolio, svako koga interesuje ovo, da malo dublje, kažemo, prosurfuje po netu i pročita što više stvari o psihologiji boja. Ja ću u ovom delu u stvari da prođem kroz neke osnove i da vam objasnim koje boje, zašto služe i kako bi bilo najbolje da ih koristite. Pa bi recimo najbolje bilo da krenemo od plave boje. Plava boja je boja nekako sigurnosti, uliva nam poverenje. Ona se dosta koristi recimo u kombinaciji sa belom, u kombinaciji sa sivom. Takve kombinacije nam stvarno ulivaju poverenje i dobre su za da ako hoćete brzo da dignete recimo sebi kredibilnost, ne znam, ako imate recimo advokatsku kancelariju ili tako neki sličan biznis. To je boja neba, boja mora, boja okeana, umiruje ljude. Inače može da se koristi i za muške i za ženske brendove, nije da kažemo određena po tome. Tako da, kažem, može stvarno onako smiruje i možemo da kažemo da se oslonimo na tu boju. Tako da, kad razmišljate da uzmete plavu u svoju paletu boja ili da je koristite na postovima, znači možete da je koristite i obično se koristi nekako u tom smislu. Sledeća boja je recimo zelena. Zelena je boja, da kažemo, zdravlja, boja prirode, isto smiruje ljude, ubacuje nas u neku vrstu, da kažemo, harmonije, koriste se dosta za ekologiju, inače i boja novca, vedra je boja, ona može da nas podsjeća na mir, na spokoj, nekako, da kažemo, taj anxiety u nama smiruje, pomaže recimo prilikom depresije, tako da možemo da je koristimo jednu kao vrlo svežu boju. Industrije za to stvarno mogu da budu različite, ali kažem prvenstveno green industrije, to je čisto da kažemo common sense, ali morate da dobijete osjećaj u kojim situacijama se koristi i zašto bi je koristili. Zanimljivo je recimo za zelenu da je preko 60, znači preko blizu 70% čokolada, pakovanja čokolada recimo uvek ubacuje zelenu boju. Tako da pakovanje zelena, brown, crvena, to su recimo pakovanja za čokoladu koja je ovako vrlo zanimljivo, ali kažem daje tu neku svežinu i umiruje, da kažemo, ljude. Sledeća boja je žuta boja. Ona je vrlo zanimljiva. Ona je, da kažemo, optimistična boja.
boja sreće, boja kreativnosti, boja razmišljanja, stimuliše, da kažemo, ceo nervni sistem i aktivira memoriju i nekako pomaže nam prilikom komunikacije. Tako da nju stvarno koristimo kao da kažemo na nekim kreativni, optimistični naboj. Ako hoćemo da komuniciramo recimo takve stvari, vrlo je dobro da se koristi recimo žuta boja. Sledeću boju bi izdvojio je narandžasta boja. Ona je vrlo zanimljiva boja, jer može da bude i fun, da kažemo zabavna, i topla i energetska boja. Opet sa druge strane se koristi dosta recimo u saobraćaju i može da označava i opasnost. Tako da to je boja nekako da kažemo sa jakim osjećajima. Možemo i da je volimo i da je ne volimo. Definitivno je vrlo da kažemo prepoznatljiv, upada u oči. Tako da i da kažemo stimuliše oko, tako da se koristi, to je baš zanimljivo za nju, što kaže, ili je voliš ili je ne voliš, mislim. Ima, da kažemo, neki jaki karakter i prilično je vesela, i može da bude prilično vesela i neki kažu čak i da je malo, ima tog dela social glue, povezuje ljude, socijalizira ljude, tako da možemo da je koristimo za takve stvari. Sledeća boja je crvena boja. Crvena boja je, nekako da kažemo, najenergičnija boja, boja strasti, boja koja stvarno baš privlači pažnju, stimuliše entuzijazam, može da se koristi kao zaštita od, da kažemo, tog straha. U isto vreme i ne možemo ni dugo da budemo prisutni. Iako nam privlače pažnju, mi ne možemo dugo da je gledamo, ne prije nam. I to se zna, recimo, londonski, kako se zovu, govornice su obično bile ofarbane u crvenu boju, baš iz razloga toga da ljudi ne ostaju predugo u njima i da bi što pre završili razgovore. Tako da, iako nam privlači pažnju, nije poželjna da se u nju dugo gleda. Ljubičasta boja je boja kreativnosti. Ona je misteriozna, ima tu malo, da kažemo, kraljevsku notu, ona je, da kažemo, razvija i imaginaciju i kreativnost. Recimo, dobar primer, ljubičastu dosta koristi recimo Disney, baš zbog tog njegovog, u stvari, sveta koji ustvaruje, koji je čisto u našoj mašti. Kažu da pošto je ona mešavina plave koja nas smiruje i crvene koja nas u stvari uzbuđuje i gura nas ka nekoj akciji, ona nas baš stavlja u taj neki konstantan nemir i konstantnu, da kažemo, kreativnu neku tačku. Tako da možemo da je koristimo za brendove koji bi prodavali dečije igračke, ne znam, oprema za slikare, znači sve što razvija, recimo, kreativnost je apsolutno ok da se koristi ljubičasta. Zanimljivo je da, recimo, Milka koristi ljubičastu boju. Možemo sad baš to da vidimo, kako je pametno, pored toga što se diferencirao od svih ostalih konkurenata, kao što sam rekao, koriste zelenu, crvenu i brown, oni su namerno išli na ljubičastu upravo da bi ih prepoznali na polici što pre i ako hoćemo da uzmemo Milku, vrlo brzo ćemo da je vidimo. A druga stvar, hteli su isto tako da probude u nama tu neku, da kažemo, taj mistični deo, kreativnost i plus taj royal ukus, znači taj malo istančani i prefinjeni ukus Milka čokolade. Sledeća boja je brown. Brown je boja, da kažemo, vrlo stabilna. To je boja zemlje i odmah nas povezuje sa takvim i stvarima, sa, ne znam, ručnim radom, sa stvarima od tradicije. Vrlo je, da kažem, pristupačna boja. Može i zato isto da se dobro koristi za neke tradicionalne zanatske radnje. Tako da brown boju bi uvek koristio u tom smislu. Naravno, sve ovo što pričam je
tu i da se promeni, da vi nađete i neki vaš flavor, ali generalno ovo je kako te boje komuniciraju i te stvari nekako bi trebali da poštujemo, jer jednostavno mi se igramo sa pojmovima i sa stvarima koji su ljudi već naučili u svojoj glavi i njih u principu koristimo kako bi što kvalitetnije i jasnije iskomunicirali ono što hoćemo. Sledeća boja je bela, odnosno odsustvo svih boja, je u stvari čistoća i je u stvari potpuno neutralna. Neke stvari koje se vezuju za belu su recimo beli doktorski kaput ili venčanica, tako da su to, da kažemo, potpuno čiste stvari, mentalna higijena se vezuje za belu boju i ono što je dobro za belu i gde mi koristimo dosta na internetu je za pozadine sajtova, pogotovo ako su sajtovi prodajni, jer u kombinaciji sa plavom, sivom i takvim, vrlo brzo unose nam, da kažemo, poverenje i uopšte bela nama unosi poverenje i verujemo u nju. Tako da je vrlo dobro da je koristimo, jer što kažu, ljudi vole da vide crno na belo. Mislim, i to je stvarno tako. Sajtovi koji su, recimo, ne znam, imaju intenzivne pozadine, crvene, plave, crne, bilo kakve, jednom nam ne daju tu profesionalnost i nekako ne napravimo tako brzo poverenje sa tim sajtovima. Siva boja može vrlo dobro da se koristi, vrlo je stabilna boja. Ona do duše ima tu, da kažemo, vezu sa nekom depresijom i sivim nebom i, da kažemo, gubitkom, ali u kombinacijama sa drugim bojama može da im daje stabilnost i tu profesionalnost. Kao što sam rekao, pogotovo sa bojama kao što su plava, čak i ljubičasta koja daje taj nemir, ta siva može da je malo stabilizuje. Znači, zato sam ja rekao tada na advokatske kancelarije kojima treba vrlo brzo da naprave stabilnost i da smire ljude i da im kažu ok, sa nama možete da poslujete, mi smo profesionalni, siva može da da taj, što se kaže, final touch i da stvarno profesionalnost u celu tu paletu. I poslednju boju koju ću da pomenem je crna. Ona je vrlo autoritativna boja, vrlo moćna boja. Za nju su vezane vrlo jake emocije. Isto tako može da bude vrlo mistična boja. Možemo da je koristimo za da kažemo, sofisticirane stvari, za skupe stvari, crna, da kažemo, velike površine crne sa recimo malim simbolima mogu da budu vrlo, da kažemo, fancy i da odskaču u tom smislu, da budu nekako VIP. Tako da crnu stvarno koristite vrlo oprezno, jer kažem, vrlo jaka i za nju su vezane vrlo velike emocije, tako da ako niste baš dobar dizajner, gledajte da je možda izbegavate, osim, kažem, ako stvarno imate nešto što se znači, ne znam, neki elitni restorani ili elitni klubovi i takve stvari bi koristile neku takvu paletu, kažemo, samo crno. Otprilike, to je to što se tiče psihologije boja. Ja bih još napomenuo da ovo, sve što sam ispričao, je u stvari vezano za naše podneblje, odnosno i razvijeni zapad. U drugim kulturama boje ne moraju da imaju ovakvo značenje. Verovatno u Kini ili negde drugde te boje se verovatno razlikuju i komuniciraju malo drugačije, ali ovo su otprilike neka značenja koje znači, na našem podneblju mi imamo u glavi i kako mi doživljavamo te boje. I nadam se da je bilo zanimljivo. Društvene mreže su stvarno vizuelne, prvenstveno platforme i mislim da je užasno bitno da znamo i da razumemo kako da koristimo boje u našim postojima. Ok, pa idemo na sledeći klip.